Još jednom dobro jutro i još jedno pitanje, da li vam je dobro jutro i da li može čovjek to sam da popravi ili treba da se desi neka ogromna promjena celog sveta oko nas pa da mi kažemo idemo dalje. Sa nama je Marija Miketić. Marija, dobro jutro. Dobro jutro. Strašno je koliko zloupotrebljavamo izraz ja ne mogu više. I ja ne mogu više, ja ne mogu više. I to poput one priče o dečaku i Vuku. Niko nam ne veruje da mi stvarno ne možemo više, zato što mi nastavljamo. Ljudi popuštaju u tim trenucima. Neko se oda depresiji, preda depresiji, neko se preda drogama, neko se preda sektama, neko digne ruku na sebe. Vi ste se uhvatili upravo te teme u jednom romanu koji ima moralnu obavezu da bude poučan. Jeste uspeli da ovde stavite spas, dozu optimizma, kuda treba da se ide? Odlično ste predstavili roman Svedok. Pa, mene su društveno angažovane teme, upravo to što ste pobrojali, oduvek pronalazile, oduvek su me se ticale. Nikad nisam okretala glavu od teških tema, već naprotiv suočavala se zaista hrabro i smatram da je to dostojno slovesnog bića. A kako ste vi uspeli da ostanete svoj čovek? Znate kako, kad nam dođe neko ko je depresivan, mi se instinktivno sklanjamo kao da je prijelazno zato što nekim delom i jest. Ista situacija i sa sektama, ista situacija sa zavisnošću. Sve je to oblik zavisnosti. Čovjek mora da pronađe unutrašnju snagu, da pronađe svoju svrhu, svoj smisao života kako bi mogao da se izbori sa nedaćama. Međutim, očigledno da život ne može tek tako da se živi na suvo, što se kaže. Već pribegavamo kojekakvim oblicima zavisnosti. Sekte o kojima sam pisala u ovom romanu, odnosno ovo je iskustvo jedne devojke koja je prošla, da kažemo, pakao sekti, odnosno jedne sekte, zabeležila je svoju životnu priču kroz jednu vrstu duhovnog dnevnika koji je vodila u periodu kada je sumnjala, kada je pokušavala da izađe iz sekte, kada je tražila put i način izlaz, jer je bila dovoljno mlada da može da prizna grešku, da prizna zablud, da spozna zabludu i da doživi preobražaj duše. Vrlo je poučna, to što ste rekli, edukativna, jer ne samo da sagledavamo užas sekte kao takve, već nam nudi i načine izlaska, izbavljenja. Koji su to mehanizmi manipulacije kojima se bave? Ovdje se konkretno radi o pseudohrišćanskim sektama, jer sada mi imamo, pojam sekta je jako širok pojam. Dakle, satanističke, dalekoistočne, totalitarne, destruktivne, pa i pseudohrišćanske. Ali to je neki trenutak koji masi im se približi. Jedan trenutak kada dižete ruke od sveta i života koji vam se ne dopada. Svi nailazimo na trenutak koji doživimo život u svetu koji nam se ne dopada. I tražimo nešto što je smislenije, lepše, lakše. Ste vi upoznali ovu devojku o kojoj ste pisali? Kako da ne. Ja sam 90. godina radila u Svetoslavskoj omladinskoj zajednici pri hramu Svetog Aleksandra Nevskog i tada sam se prvi put suočila uopšte sa problemom sekti. Oformili smo časopis koji je imao za cilj da javnost obavesti o problemu verskih sekti, o štetnosti delovanja na pojedinca, na porodicu, na društvo u celini. I sticajem okolnosti, redakcija nam se nalazila u ordinaciji neuropsihijatra, sada već pokojnog, doktora Cvetanovića, koji je inače bio vrstan poznavalac satanizma, održao brojna predavanja. Mi smo oformili čitav jedan tim u tom smislu pod pokroviteljstvom hrama Sveti Aleksandar Nevski. Međutim, upravo zbog takve okolnosti imali smo priliku da se suočimo sa mnogim žrtvama, uglavnom nakon izlaska i kada su se suočili sa nekakvim psihičkim problemima i psihijatrijskim dijagnozama, poteškoćama uopšte, što je vrlo često posledica boravka u nekoj sekti. A najčešće naši posetioci su bile porodica, prijatelji, žrtava koji su dolazili po utehu, po pomoć, po savet, na koji način mogu da pomognu.
Tako da se tu oformio čitav jedan tim koji je i dan danas postoji pastirski centar u okviru Srpske pravoslavne crkve za pružanje pomoći, gde raznorazni stručnjaci iz različitih polja profesija pružaju adekvatnu, pre svega edukativnu pomoć, da tako kažemo, osobama koje su ili simpatizeri, ili su napustili sektu, ili imaju nekog člana porodice u sekti. Kako ste uspeli da ne klonete u tom intenzivnom druženju, tumaranju po njihovim problemima, kada oni krenu da nabrajaju svoje probleme, zbog kojih je uopšte to krenulo? Pa to obično bude loša porodična atmosfera, nemaština. Nije pravilo, odmah da vam kažem, nije pravilo. Vrlo bogati, vrlo obrazovani, situirani ljudi takođe pristupaju sektama. Jer sekta nije samo za siromašna društva i za niže slojeve, to je pogrešno verovanje, jer praksa pokazuje nešto drugo. Sekte često pružaju intelektualnu superiornost jer vladaju tajnim znanjima, vladaju okultnim, drevnim znanjima i raspiruje im se taj osjećaj moći da su oni bogoodabrani, radnici na nekakvom svetom zadatku. Jedini uslov koji je, kako da kažem, ili preduslov za pristupanje nekoj sekti jeste da osoba ima bogotražiteljski duh, odnosno da želi da pronađe smisao života izvan ovog materialističkog kakav nam je dat, a to se opet nadovezuje na ono što ste malo pre rekli. Izgubili smo smisao života, izgubili smo kompas, tumaramo, pa tražimo izlaz u raznoraznim oblicima zavisnosti, da li preko sekte, da li preko droga ili bilo čega drugog. Jeste imali nekada utisak da se oni nalaze u boljoj poziciji nego vi? Kada upoznam čovjeka koji je uživalac droge, koji je blizu toga da priđe ili je čak prišao, brat i sestra, nekoj sekti, čini mi se na momente kao da oni imaju ispred sebe izazov, da je njima jasnije zašto su tu i kada počnu da nabrajaju svoje probleme i zašto su ovo što otišli tamo, teško da možemo da se ne prepoznamo. Dakle, svima nama je tako, svima nama je skučeno, svima nama je ograđeno, limitirano, njima nije. Kako onda da ih vratite u ovaj svet koji je... Iz koga su pobegli praktično? Iz koga su praktično pobegli? Pa evo, ja uvek naglašavam i naglasit ću i ovoga puta. Dakle, verske slobode su dopuštene i date svima nama. Apsolutno mi nije namera da širim nekakvu paranoju, mržnju, ni ovom knjigom, ni svojim gostovanjima na televiziji, niti kasnije predavanjima koje ćemo sa početkom školske godine u okviru projekta Verske sekte i moderni kultovi koje je finansirala opština Zemun i podržala i moju knjigu, na što sam veoma ponosna. Nije mi namera da širim mržnju, paranoju, niti verske razlike. Uvek uz poštovanje svačijeg prava na veroispovest pristupam. Čak i tada kada smo radili kao tim 90. godina pa na ovamo, nismo tome pristupali kao nečemu što šokira, kao nečemu senzacionalističkom, što će da sad mi samo izvučemo iz tih ljudi neke šokantne priče, potresne priče, seksualne orgije, samoubistva, ubistva, krvave obrade i tako dalje. Ne. Konkretno mene su kao romansijera, kao pripovedača, kao verujućeg čoveka na kraju krajeva. Mene su interesovali mehanizmi manipulacije i uvek sam pravila jasnu razliku između manipulatora i manipulisanih lica i osoba. Shvatila sam da su oni koji su pristupili određenoj sekti uvek iskreni bogotražitelji, ljudi koji žele smisao života. I njima je tamo zaista lepo. Ja ne kažem, ako se radi o sektama koje su i o epitomije, ne pričamo sada o totalitarnim, destruktivnim, satanističkim sektama, gde vi jasno znate sa čim imate posla. Tu je sve zlo je uočljivo, vidljivo, prepoznatljivo. Kad su u pitanju pseudohrišćanske sekte, znači sekte koje su nastale iz hrišćanstva, kao oponent hrišćanstvu, zato i knjiga nosi ovaj nadnaslov Istina o zabludi staroj dva milenijuma. Neko je pogrešno shvatio da je reč o hrišćanstvu, pa mi je uputio kritiku da se ni Dan Brown nije usudio da tako nešto izjavi o hrišćanstvu. Međutim, ne, to se ne odnosi na hrišćanstvo, odnosi se na jeres. Jer je, otkad postoji hrišćanstvo, postoji jeres.
čak i kroz okultna znanja mnogo, mnogo ranije iz drevnih civilizacija, iz detinjstva čovečanstva, da tako kažem, kada je čovek oduvek čeznuo da otkrije smisao, da upozna šta tamo negde postoji u nekim kosmičkim civilizacijama. Ali u pseudohrišćanskim sektama koje manipulišu svetim pismom, koje žongliraju takozvani izraz biblijskim citatima kako bi u jednu privlačnu, bajkovitu celinu sklopili svoje učenje i na taj način zavrbovali članove za svoje interese, interes sekte je uvek da se omasovi, da se širi i da se pripadnici pokore. Oni će sada da dobiju zadatke da šire, da propovedaju učenje, pa će da im se kaže nemoj da primiš krv, pa nemoj da nosiš oružje, a ko zna šta su sledeći zadaci, što više imate takvog pokornog stada, imate veću moć, vladate nad takvim ljudima, jer vodeće telo u svakoj verskoj zajednici, oni su sada nazvani već verske zajednice, pa se i ljute kad ih zovemo sektama, da sekta znači ono što je otpalo od originala, odvajanje od originala, tako da je to u principu ispravan naziv, pa ne bi trebalo da se vređaju zbog toga. Jasne. Jer to je sad samo dobilo malo negativne konotacije to u govoru. To nam se dešava u posljednje vreme kao politički podobno razni izrazi se izbacuju iz upotrebe. Proživljavajući strahovitu agoniju i duševnu dramu, suočava se sa zabludom zapadnih verskih manipulatora, ali čak i kada stigne na samu ivicu razuma, ne prestaje da traga za istinom o sebi, o svetu i o smislu života. Otrgnuti nekoga, a ne razboleti se, ne dozvoliti da pređe na tebe. Čiji je to posao? Evo ovde baš pratimo tu životnu, duševnu dramu, tešku dramu, pre svega jednog mladog bića od 20 godina koje možda u tom uzrastu ne bi trebalo da se suočava sa tako teškim pitanjima kao što je smisao života, kao što je šta je istina, šta je zabluda. Ta mladosti dolikuje da leti tamo gde je istina sinula, pa čak i ako je ona zabluda, a ne istina, da dolikuje da greši, dolikuje da pada, da ustaje, a ne da sumira život i da donosi nekakve teške konačne zaključke. Međutim, očigledno da taj put sektaštva vas uvodi na preranu zrelost, da morate da se suočite sa nekim potpuno novim zakonima života na koje niste računali. U ovoj knjizi kroz dnevnik žrtve zapravo saznajemo na kakav je to put. Ovde nećete naići na nekakve straobalne događaje unutar same organizacije. Vidjet ćete kako izgleda poredak organizacije, kakvi su sastanci, čemu se uče na tim sastancima. Vidjet ćete da iza toga stoji zaista jedna manipulacija, psihološki režim, da tako kažemo, gde se na jednom vrstom masovne hipnoze utiče na kompletno članstvo, na kompletnu pastvu, a pre svega ćemo da uvidimo put duše, bogotražiteljske duše koja kada pokuša da izađe iz kandži, sekti, to nije ni malo lak zadatak, obruč se tek tada steže. A interesantna priča u vezi ove devojke jeste način na koji je ona uopšte posumnjala i ona naravno nije imala razloga da sumnja u učenje sekte koje je pristupila, pogotovo što je ovdje malo atipična situacija. Obično je član porodice pristupio nekoj sekti, a porodica se bori da ga spase. Ovdje je potpuno suprotna situacija. Ovdje je porodica u sekti i nju su uvukli kao mladu, a onda u jednom momentu ona u želji, u revnosti da se dokaže kao propovednik, da ispuni zadatke i sate, oni imaju sate koje moraju da izveštavaju u skupštini svakoga meseca, pa se posebni sastanci organizuju, ne bi li se ti potpirio taj takozvani pionirski duh o kome ona ovde priča. I ona je... Znači, iznevši sve te strukturu te organizacije i način na koji oni funkcionišu, ona nam je dala jedan uvid iz prve ruke u samu srž organizacije kako oni funkcionišu. Međutim, tu nećete naići na seksualne orgije, na neke loše stvari. Međutim, uvidjet ćete na koji način su oni isprogramirani. Recimo,
informaciona izolacija. Ne dozvoljava im se da čitaju ništa izvan literature koju oni objavljuju. Samim tim gube dodir sa realnošću. Nemaju parametre na osnovu koji bi proverili da li je to istina, da, to što uče. Zatim dolazi do gubitka kritičkog stava. A to je prvi oblik sektaštva, jer ipak u prirodi čoveka je da sumnja, da preispituje matrice društvene, socijalne pa i učenja vere koje su pristupili. A ona, da bi se dokazala na tom propovedničkom putu, ona odlazi u jedan pravoslavni manastir u žar koji želi da preobrati, zavrbuje monahe pravoslavnog manastira i u stvari po prvi put se susreće sa verom svojih predaka, sa istinskim izvornim hrišćanstvom, sa pravoslavnom mladošću, gdje dolazi do, taj susret je zapravo preobražajan za nju, ali i za jeromonaha Aleksija, o kome je reč u ovoj knjizi kao junaku. Sve više lekova tražimo u manastirima i sve više savete. Nekako je crkva tu pala u drugi plan, govorimo o nekom saznanju iz svoje sredine. Dakle, manastir i monasi su mjesto gdje se traže lekovi za razne oblike, što duševnih, što konkretnih fizičkih obolenja. Pričat ćemo drugom prilikom još o ovome, Marija. Ovo je dovoljno bilo iscrpno za ovakvo jutro. Ako ništa drugo, ulilo je nadu da spasa ima. Spasa ima, pa što kaže jedna moja prijateljica, makar na drugoj strani, ako si ovdje onakav kakav treba. Marija, hvala vam puno. Hvala lepo. Želim vam sve najbolje. A vama, što da kažem, istina o zabludi staroj dva milenijuma, svedok Marija Miketić. Možete da saznate još nešto. Znanje nikada dovoljno. Zlu ne trebalo. Nastavljamo jutarnji program.